Svi su komentarisali kadar koji je kamera usnimila, a šta se našlo u pošiljci samo se pretpostavlja. Danas ju je u elitu ušao frizer Maja Marinković kako bi njen izgled doveo do savršenstva, a ona je bila oduševljena kada se pojavio na vratima. Nakon što je napravio prelepu frizuru, Maju je sačekalo još jedno iznenađenje. On je u reality ušao sa kesama u kojima je bio nepoznat sadržaj. Po društvenim mrežama krenule su spekulacije o tome šta je Marinkovićeva dobila. Hvala ti puno, predivno je, rekla je Maja za frizuru. Naravno šta god ti treba obavesti me, rekao je on. Kraj ekrana sam u 12, pa ako ti išta treba obrati se u kameru, rekao je on. Kada su se rastali, Maja sa sobom ponela kesu koju je stigla iz spoljnog sveta, šta je u njoj za sada je nepoznato. Po komentarima počela se da se nižu pretpostavke, po svemu sudeći reči o preparatima za negu kose.